Ради danas ćemo igrati Minecraft Skywars na jednom mojem serveru, bit će u deskripciji, sa mnom je moj tajanstveni drugar. Ulazi, druže! Da. Ovo je Skywars s povodom... Vidim, ovo je Skywars po vodom 5 suba i 5 lajka. Da. Evo. Evo, igramo. Gde si? Ne. Idi u sredinu, idem ja. Ali on nema još ni jedan... I ovaj, kako se zove? Preživljavanje će biti u... E! Za malo i mene. U... nedelju i u ponedeljak, to ću snimati. U nedelju i ponedeljak, svaki u nedelju i ponedeljak. Da. Gore je? A, vidim ja! Ne mogu, čekaj! O, ne! Dobro je, pao je, ubio sam ga! Gde si? Oh, shit. Video sam. Nema veze, ali ja jednog... O, neko me peca sa pecaljkom, brate. Neću da vam dam pecaljku. Oooo! Begaj bre! Golden apple! E ne, i ja sam pao! Vidimo se u drugoj... Da! E, evo tu sam, evo! E, šta se desilo sa mnom? E, da. E, evo. Ja sam već ušao ujedno. Ja već igram. Nema veze, čekaj. E, izaći ću. Evo, pauzi. Evo, ispred mene je drug moj. Evo. Morao sam da pauzi... Ne. Imao sam ovaj... Morao sam da pauziram jer drug nije ušao u istu mapu.
Ovo je već druga runda. Evo još 5 minuta možemo da igramo. Je. Dan! Ajde! Idemo, idemo! Idemo mi, idemo! Evo tako! Ja jesam. E pa nisam ni ja! Dođi do mene, druže! Debeljko jedan, gde ti ideš? Marš tamo! Leda, vidim! To je Muha Gamer! Izvinjavam se zbog mobilnog. To je Muha Gamer. Vidite kako bije ljude kao... Wow! Dođi ovamo, druž. Nemo ni ja. Pazi sad, pazi. Moramo... E vidi, jer imaš neke... Čekaj, čekaj. Ne treba meni ništa. O, nisam ga pogodio. Idemo. Ti briđaš. Ja ti čuvam i leđa. Pazi, pazi. Čekaj. Ajde, ajde, ajde. Evo ja ću ti dati. Ajde, pomeri se. Dođi ovamo! Nema veze, čekaj. Ubio sam ga. Još ja i neki youtuber u Štajni. Još 2 minute. Da, ovo su duge partije. Evo, ubit ću ga, slabije, slabije. Čekaj, čekaj. Evo, briđa kod do mene. Dađi... A! Evo, ubio je on mene, ili ne znam, ja njega. Evo, ljudi, ne znam da li će... Evo idemo, ovo je kraj epizode, još da se ovdje bijemo sa jednim ljudima i bit će gotovo. Ne, ne mogu ja više. Pa već 9 minuta. Evo, ja sam ovdje. Ljudi moji, to bi bilo to za ovu epizodu i pozdrav! Evo, još... Bye bye! Dođi ovamo! Oooo!